Hello from Serbia. To mi je jedan od najnerealnijih filmova. Ja mislim da taj film treba da pogledaju i odrasli ljudi. Ali mislim da je u stvari poenta da je lepo kad si drugačiji, lepo je kad se izdvajaš. Iako možda taj film ne pokazuje, ima previše možda nekih tema koje su možda teže da se shvati, ipak ima veoma duboko značenje koje stvarno ako se dobro analizira može da utiče mnogo na čoveka. Slažem se sa Lenom da i odrasli treba da pogledaju taj film, zato što izvlačimo iz tog filma veliku pouku. Svuda je to prisutno, nema gde nije. U svakom odeljenju, u svakoj školi, u svakoj opštini, u svakom mestu postoji po jedan influencer. Toliko mi je bilo drago kad sam videla osmeh na njihovim licima da jednostavno ništa drugo nije bilo potrebno.